Vesna Tadić i njen sin Nebojša prespavali su prvu noć na otvorenom ispred kancelarije Komesarijata za izbeglice. Ceo izbeglički život od 22 godine koliko su u Zaječaru sveo se na tri reči – ne možemo više. Sa prihodom od čišćenja po kućama i socijalnom pomoći Vesna ne može više da plaća privatan smeštaj i izdržava sebe i bolesnog sina. Ima pravo na otkup kuće, ali je prošle godine nakon rangiranja bila deveta, a novca je bilo za prvih 7 porodica. Od tada živi od obećanja. Znači, ja nemam uslove da plaćam više kiriju. Ja sam bila prinuđena da izađem na ulicu zbog Komesarijata za izbeglice. Da li ste se njima obraćali? Obraćala, zvala bezbroj puta, išla 2 puta lično. Gde je gospodin Dragoslav Medić, koji radi u Komesarijatu u Beogradu, lično zvao moju gazdaricu od kuće, Olga, i obećao, znači za 2 nedelje, da će da bude u pare na raspolaganju, ovim rečima vam citiram, to može da potvrdi. Znači, ja sam posle 10 dana zvala, on je rekao da više neće ništa da obećava nikome, znači od tog dogovora nije ništa bilo. PR služba Komesarijata za izbeglice i migraciju u Beogradu na zahtev naše televizije poslala je odgovor da postoji veliki broj korisnika u Srbiji koji su ispunili uslove za dobijanje pomoći, kao i porodica Tadić, ali da u datom momentu nije bilo dovoljno sredstava, pa je Komesarijat novim podprojektom predvideo rešavanje njihovog stambenog pitanja. Očekujemo da će ugovor sa Bankom za razvoj Saveta Evrope biti potpisan u septembru, a finansijska sredstva dostupna nakon toga, posle čega će i porodica Tadić biti zbrinuta, navode iz Republičkog komesarijata. Vesna kaže da je ona kuću za otkup odavno našla i da će je prodavci na kraju ponuditi drugome. Ne želim odavde da se sklonim dok se meni kuća ne obezbedi, meni ne treba prinudni smeštaj. Meni treba kuća za koju imam pravo. Šta bude, bude. Ja rešenja druga nemam. Kiša koja je juče pokvasila njihove stvari nije jedina neprijatna stvar koja im se može desiti ovde praktično na ulici, pa će gradska uprava morati da nađe rešenje za Vesnu i njenog sina dok Komesarijat ne obezbedi novac za njihovu kuću.